Amor, Ángel. Estás. Sad stavi iz toho mak na to i da se razvodi. Ne. Kako ću mogu voditi hvala? Joj, Buna, greš bolje od radijata. Gdje si, man? Gdje si, man? Nisam ti vidio pa sve su neki sad kažu da si fans. Stasi se. Ne znam što se... Alo, noj. Počak, sad si ušao od mene. Izađi iz mene. A? Ne. Jednorog, on je jednorog, unikor. Parac je gerito. Slobodno možda dobro tako pomoći. Što nećeš više? Što se? Što samo ozbog? Pomoš ti. Ne možeš še ne pikaš. Šta si ti? Bogosera. Teta sada. Ej, pa što spavaš tako? Ajde da jedemo pa ćemo malo nastaviti. Pa ćemo što. Ma ne, moj mi bre, to kako si namazana, majko moj. Na brzak. Beš ti mi nosorova. Nekaj te pomjera. Vidio? Ostalo da je tako. Da, došao.
to. Da se sunčaš, ne bi ti. Ma ne bi se sunčao. Zapišeš ko ja, ti bi završio gori od me. Moja crpeć, lepo kaže. Ti bi... Ne dam suncu da me se... Ti bi gori od mene završio. Ja, normalno, ja bi umro. Ja bi imao pekotine trećeg, ovo tvoje prvo stepeno. Da, 10:20. A pola 10 je bilo tako. A što, moraš da ustaneš? Moram do WC. Ma ja se jebaš sad u ovom trenutku ćeš reći. O, sada moram. Moram ovog dobar. Ne možeš tako da ideš. Neću ovako obući, ću gada van te. Ne, stani. Moram hitno, brate, pa stvara, pričeš ćeš me čim se vrati. Ne, ne. Što što ti kažem, neću tako da ideš polugola, ladno je... Dobro, ali sad u ovom trenutku moram da ide hitno u WC. I da doneseš trebuku nekog. Ne, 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 ne,